uznemiri pčeli i namesti kao da smo mi krivi. Hej, Kris, kakva je razlika između jedne ljute pčele i celog roja? Pa oko 4999 žalka. Beži! Dok vi spasavate živote, ja idem do još jedne košnice i tamo ću uhvatiti misterioznu životinju za večeru. Daću vam nagoveštaj, ima ukus divljači. Još nije sve gotovo, gurmane! Ne opet! Biću poznat po sudaranju sa lavovima! Šta? Lav beži od pčela? Vidiš, pčele su opasnije. Vraćaju se u košnicu. Pa, lavovi beže od roja pčela. Zato pčele dobijaju još jedan dodatan poen. I sada vode za poen. A gurman vodi ispred nas. Znaš, kao kuvar, odlično se snalazi u divljini. Da, moramo da smislimo kako da nađemo tu misterioznu životinju pre njega. Kris, pogledaj ovu malu pticu. Želiš nešto da mi kažeš? Kris, mislim da ona želi nešto da nam kaže. Martine, spasavamo životinje, nemamo vremena da pričamo sa malom brown pticom belog stomaka koja izvodi ples, pleše i peva. Čekaj malo, to je medovođa! Hoće da nam kaže gde je med. Momci, trebalo je da jedete još malo. Ja čak i nisam jeo. A zato govoriš čudne stvari. Zašto bi ti ptica rekla gde je med? Zato što je ona medovođa. Da, one pronalaze košnice pune meda. A zatim pronalaze životinje koje razbijaju košnicu. Naprimer ljude. Ili jazavca. Jazavac? Šta je to? Jazavac. Deluje opasno. Zatim ljudi Ili jazavac. prate pticu do košnice Slome je i otvore. i ptica i jazavac dobiju hranu. To je uzajemno pomaganje. Da, Viva, kao što mi tebi pokazujemo super životinje i šta sve one mogu da urade. A ti zatim napraviš izume koji nama pomažu u našim misijama. Uzajamno pomaganje. Vrsta zajedničkog rada gde svako ima neku korist. Tako je. Medovođa i jazavac. Odličan su tim. Medovođa? Jazavac? To bi mogao da bude dobar par za moćno odela. Šta još imamo, Koki? Wow, ovaj kostur je napravljen za ozbiljne mišiće. Strašne kandže. Ha, praviš slatke male zvuke. I jedeš med. Cvrkutavi slatkiš. Zvaću te cvrkutavi slatkiš. U redu. Čujemo te jasno i glasno. Da, cvrkutavi. Teško je za izgovor. Cvrkutavi slatkišu, odvedi nas do meda da zaustavimo gurmana. Tragovi misterioznog mesa. Mesa jazavca. Po načinu hoda vidim da je u potrazi za hranom. Izvini, hej, nisam hteo ranije da udarim u tebe. Nisam mogao da se sklonim. Šta? O, plašiš me se? Znao sam da će lavovi misliti loše o meni. Ja sam napadač lavova. Sad će lav misliti da sam najopasnija životinja u Africi, ja. Čekaj, to nema smisla. Lavovi su super divlje životinje. Zašto bi se plašili tebe? Martine, ti misliš da si opasan, a i da si stvarno divlji. Pa lavovi tako misle. Brate, nije zbog tebe. To je zbog jazavca. Ohoho, jazavac je opasan. Toliko da lav treba dobro da promisli da li će se tući sa njim. Wow! To znači da jazavac ima isto poena kao i pčele. Nerešeno je. A i jazavac voli da jede med takođe. Još uvijek ide za cvrkutavim slatkišem.
to je dobar par. Jazavac i medovođa. Sada ću da programiram modela. Važi, Medena. U redu, ko želi da bude jazavac, a ko medovođa? O, jazavac! Morala si da pitaš. Hej, na mene je red da bude moćnija životinja. Kris, ja sam bio gusenica prošli put. Pa ni leptir nije baš bio nešto moćan. Ja moram da budem jazavac jer su lavovi ljuti na mene. Moram da se pazim od njih. Da, ali kada bih ja imao moć jasavca, ja bih ti čuvao leđa. Momci, nećete imati nikakve moći. Zato što životinje koje treba da dodirnete odlaze. Znači, šta? On prati braću Kret i Med. Mali slatkiš je uspeo. Doveo nas je do meda. A sada je red na jazavca da uradi svoj deo posla. Wow, niko nije toliko opasan. Biće savi zujedan. Au, i mene je zabolelo. Nijedna životinja ne može da preživi toliko uboda. Pobeći će. To mi nije palo na pamet. Wow! Pa naravno, jazavci pripadaju porodici lasica. I prskaju smrdljivu tečnost iz svojih žlezda. Isto kao i njegov rođak tvor. Samo što jazavac to koristi da bi oterao pčele. Kao živi rasterivač pčela. Da li miris može da bude nepodnošljiv? Ne znam, ali mislim da ovaj jeste. On je zapravo napao roj pčela ubica. I suprotstavio se lavovima. Jazavac je najopasnija životinja u Africi. Da, on ima 9,5 poena na meraču braće Kret. Najopasniji do sad. Iako je prvi na listi, ima malenog prijatelja. Crkutavi slatkiš i jazavac. Dve različite vrste sarađuju zajedno. Jedna je vodič, a druga sakupljač. I oboje dođu do hrane. E, to je prava zajednička saradnja. A ja najzad mogu da doručkujem. O, smešni momci. Misle da znaju nešto o prirodi. Ha, ko je radoznao taj strada. Hop. Dok oni čavrljaju, ja odoh da sakupljam.